za ovih 15 godina koliko treniram streljaštvo, znam da imam preko 200 medalja, tačan broj ne znam, moja sestra vodi računa o tome i tu evidenciju uvek negde ima. Ja se svako radujem ponaosob vrlo, vrlo posebno i sa velikom radošću svako iščekujem. Sa evropskih igara imam 3 pojedinačne, zlatnu, srebrnu i bronzanu, takođe 3 u ekipnim konkurencijama na evropskim prvenstvima i 3 medalje sa svetskih prvenstva, takođe u ekipnoj konkurenciji. Sa svetskih kupova mislim da imam 9 ili 10, za to nisam sigurna. U kutiji su jedno i sve specijalno spakovane i uvek stoje negde pored kreveta. Ne volim da ih kačim po sobi ili uopšte u kući, tu su pekali tako da oni zauzimaju neki lepši deo stana.